utišajte ovo da momci i ja možemo da razgovaramo, a ne da pićemo kao budala. Gospodine McMarston, muzika je na terapeutskom mjestu, zato ne možete da utišite. Malo više. Na ovom odeljenjima starijih ljudi koji ne bi čuli tu muziku da je tiša, gospodine McMarston. I vaša ruka je na ovom putu. Oprostite mi, više nije. Gospodine McMarston! Šta hoćeš? Vaši lekovi. Šta je ovo? To su vaši lekovi. Dobro, čuo sam te i prvi put, šta su ove tablete, šta mi daš? To je dobro za vas. Posle vama. Ja nisam pitao da li je ovo dobro za mene ili nije dobro za mene, pitao sam šta je ovim tabletama, šta mi daje, šta mi je ovo pozdrav. Ne uzbuđujte se, gospodine. Sestro Flini, ja mislim sve i dođete i mene ne možete uzbuđiti, to nije. Kukate meni, kukate međusobno, a niko od vas da pisne njom. Niko od vas da uradi nešto povodom toga. Dupe ljubice. Neko, da li bi neko želeo da začini stvari malo da, da se opravi, da uvodim i celo priču, a ili, a, da ver, šta? To, da ću ja, u roku od 7 dana, toj rozpidi, pritiskam dugmiće do te mere da neće znati gde je dupe, gde je glava. A, dupe, glava! A. Ni dupe, ni glava, Martini. Neka, neka kima. Česi. Dolar. To je dolar. Okay. Sedite, gospodine, na svoje mesto. Dobro jutro. Sve zbreće, izvinjam se. Zbog nere. Ko bi danas želeo da započne? Izvolite, gospodine McMarfi. Sestro Rečit, primetio sam da je svrha ovih terapija da mi otvorimo dušu ovde jedni drugim. Pa sam mislio, pošto sam ja novi član, da bi bilo lepo s moje strane da ja danas vama otvorim svoju dušu. Izvolite, gospodine. Dobro, kao što znate, ne znate, nebitno, večeras je otvaranje svjetskog šampionata u bejsbolu. Bejsbol! Da sam mislio da se ovaj raspored malo pretumba kako bismo mi večeras mogli da gledamo taj bejsbol. Bejsbol! Dakle, koliko sam ja razumela, gospodine McMarty, vi aludirate na to da se izmeri jedan pažljivo osmišljen raspored. Ne aludiram ja ni na što, ja samo kažem da promijenite raspored. Pa to ne mogu da uradim, gospodine McMarfi, jer se neki ljudi jako, jako teško prilagođavaju na promene rasporeda. Dobro, mani me svog rasporeda, ja govorim o... Facebooku! Facebooku! Facebooku!
Ovo svakako nije način da nastavimo razgovor, ja predlažem jedno glasanje za ovo. Glasanje, odlično, glasanje. Ko je za to da rečeno stavamo bejsbol? Bejsbol! Ruka gore. Česnik! Česnik, pišite mi ako nećete mi jače. Česnik, Harding! Mani me bejsbol. Harding. Bejsbol! Martini! Bejsbol! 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 Gospodine McMartin, ne možete tako da mi se obraćate. Sestro reči, izvinjam se, hitan telefonski poziv iz uprave. Gospoda, sačekat ćete me malo. Bejsbol! Bejsbol! Baseball! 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 Juti! Baseball! Juti! Ne! Ne! Nisam ja stupeno! I ne bom igrao! Po vaših pravila! I ne prenesu joj! Nikom nič dobrega. Ne, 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 ne. Samo pogledajte njih. Samo pogledajte njih. Lepo mislite. Zakaj? Zakaj se tako obnašaju? Postavite se za trenutek njihovo košo. In šele na to lahko poveste, ali jim želite dobro. Hudiča! Bejzbol! Bejzbol ne bo ubil nikoga! Ne! Ne! Samo vi to lahko naredite. Dolgo in mučno. Dolgo in mučno. Veste kaj? Vsega v tej bolnici imam preko glave. Jaz grem in gledal bom to tekme. Ste slišali? Hoče neko sam? Če neko sam. Čezi! Da li sad neko od vas kukavica hoće da stavi neko... Asi se! Hoće neko da... Nemo da mi gledaš Čezi, kao će neko stavi neku kitu na to? Neki. Martin. Mek! Martin. Mek, ček na 10 centi.